Jeli, Vuče, je li istina da nisi uspeo da oduvaš kućicu od tri praseta? Pa šta, nama vukovema se to nekad desi. Da mi se nešto vrtelo u glavi, nisam imao snage i pravo da ti kažem, nešto me gušilo u grudima i počeo sam baš nekako jako da kašljem. Pa kad pušiš, ne treniraš, neredovno se hraniš, ne piješ dovoljno tečnosti, brale moje, ne može to tako. Ko ti kaže? Pa jučer sam slistio bure piva. Vuče moj, ništa ti nisi shvatio, nego ajde ti s nama na vežbanjac. Kuku majko, pa moje bi me se odrekli kako me sad vide da idem na fitness. Valjda niko neće poznat da me vidi. Ivane, Bigi! Ćao, doc. Pa doveo sam drugara mog Vuka kod drugara iz Happy Kidsa da ga malo angažujete. Evo, tu su drugari, tu su prasići, ali ja sam sušio mi se nešto. Pa da imam šta možda uradimo, a? Nemoj da brineš, docu, opravit ćemo ga očas posla Big i ja. Što najbitnije, promijenit ćemo te loše životne navike. Ajde, ajde, da probamo, samo budite pažljivi, nešto mi je osjetljivo ovih dana, molim vas, ajde, ajde, krenite. Evo, Big i ja smo spremili danas sjajnu igru koja se zove Tri praseta i vitaminski plodovi. Drugari, jedno prase staje u jedan obruč gdje se nalazi puno vitamina. Staje ovdje. Drugar iz njegove kolone mu baca loptu. Ako uhvatiš, sakupljaš jednu voćku i donosiš u svoju korpu. Ako ne uhvatiš loptu, vraćaš se bez vitamina. Važi? I kreće sljedeći iz kolone. Na moj znak, 3, 4, sad! Ajmo, ajmo! Sljedeći, ajmo, bace loptu, ko baca loptu, bace, bace, bravo! Jaoj, šta je ovo, drugari, vidite li vi ovo? Ala mi ojača ovaj Vuk. Ivane, Bigi, ja se plašim da nas on ne izjede sve ovdje. Aha, slušaj, da se ne vrati starim navikama. Nemoj da brineš, slušaj, redovnim treningom, pravilnom ishranom, higijenom, usadit ćemo skroz nove zdrave životne navike. Ej, a pa dobro. Da ti kažem, možda će ovdje neka ljubav da padne, vidim kako ga mazite. Idi ti ko kuvara, čekajte kuvar, ajde. Nego idem ja na klopanjac, moja ljubav je klopanjac. Čiribu, čiriba, na klopanjac palim, ja! Danas je moj i vaš gost, odnosno kuvar... Teodora. Teodora, šta ti nama danas pripremaš? Budući da je čitao ovaj serijal inspirisan bajkama i vitaminima, moj današnji recept zove se pilenca na zrnu graška. Šta si rekla, pilenca na zrnu graška? Pa ja ne verujem šta oni sve smišljaju. Ajde baš da vidim to.
Dakle, ono što mi je prvo potrebno jeste grašak koji smo prethodno obarili. Zatim ću na kockice iseckati dva srednja krompira. Evo da ti pomognem ja malo da to isečemo, Teodorice moja. I na kockice sir. I sir? Da ti dodam? Da, možeš, molim te. Hvala. Izvoli. O, čoveče, ovaj sir je tako dobar. U sebi ima puno proteina, da ti kažem. Sada ću da uzmem jednu viljušku i da izdrobim sir. El mogu ja, Teodorice, da uzmem još jednu pa zajedno da drobim? Naravno. Sad ću ja tebi da pomognem. Uzet ću jednu crvenu papriku, malo veću. Dušo. I seckaću je. Da ti ja tu pomognem oko seckanja, važno. Sada ću da iskidam rukolu. Ja polako to bacim. Kakva kovarica, kakve vešti prstići, ja ne verujem. Dalje. Sada jedan pilec i fileno štapiće koji sam prethodno iseckala. Da. Sada pilence ću lepo da stavim preko zrna graška. Sve ovo ću malčice da posolim. Dobro. Bravo. Pobiberim. Bravo. I začinim maslinovim uljem. Promešam. Na zrnu graška je gotovo. Stvarno? Sad ću da ga probam da vidim šta je ovo. Drugari! Kako je ukusno? Pa ne znam šta je bolje. Da li bajka, da li tvoja klopica. Jedno i drugo je fenomenalno. Baci pet, bila si snajina. Slušaj, Vuče, danas i nisi bio tako loš. Zaslužio si jednu šargarepu, da ti kažem. Šta se radi s njom? Jaoj, pa ti nikad nisi vidio šargarepu. Jok. Ona se jede, to je jedno najzdravije povrće na svetu. Pa ovo uopšte nije tako loše. O, bravo, Vuče, vidim. Ja dojem početak jedne dobre i lepe saradnje. Prijatelj emisije Happy Kids.